Znate šta sam najviše mrzela dok su mi roditelji bili živi? Znate ono kad neko treba da dođe pa kao brzo da sredimo kuću, da obrišemo prašinu ako nismo obrisali, da usisamo, da raspremimo, da spremimo koje kakva jela, ne znam ovo, ne znam ono, da kupimo piće i tako dalje. I sada konačno, zahvaljujući ovim mojim alergijama na mirise, pošto mi niko ne dolazi u kuću, mogu da kažem da konačno kuću sređujem zbog sebe, što sam odavno počela, naravno od kad su mi roditelji umrli, i vrlo sam sretna i zadovoljna što to radim zbog sebe. Jer mislim da sve što radimo u tom smislu ne treba da radimo za druge, već za sebe. A ako će neko da dođe da gleda da li nam je kuća raspravljena, da li imamo prašinu ili nemamo, pa nek dođe i nek se ponudi da pomogne. I što je najzanimljivije, takve komentare tipa jao na što joj liči kuća, jao na što mu liči kuća, koliko prašine ima i tako dalje, obično daju ljudi koji i nisu tako pedantni i čisti. Šta vi mislite o tome?